Καλημέρα σας. Добрый день. Δημοσπύρο. Ευχαριστώ που μας καλωδεχτήκατε. Πολύ ευχαριστώ που είστε μας ευάκο λόγο πρίμιλη. Μεγάλη μου στιγμή που είμαστε εδώ πέρα. Велика нам е част, што смо се наоѓаме кој вас. Мегали масти ми, ја токи ми ти. Велика част и због гроблја које имамо овде. Име пара поли сигнименус. Врло сам дирнут. То мону па на по една мегалу фаристо, по мене ке по тис патриотис по тис тигле. Каже и у своје име и надам се и у име својих сународника једно велико хвала. Пара поли сигнименус, така. Каже, врло сам дирнут и са тиме шта су и Срби урадили за грчке војнике. Наша браћа. А где се налази та нива, где је гробље, у ком месту? Публиски етехографику, ето се во Папусу, је то кимитирио. Ста епископијана. Епископијана се зове место на Крфу. Агио Матеос. Агиос, измеѓу Агиос Матеоса и Скопјане.